Vlada Republike Srbije donela je odluku o usvajanju nove uredbe o planu mreža zdravstvenih ustanova. To podrazumeva, ističe Radivoje Mićić, poverenik gradskog odbora Srpske napredne stranke Šapca, da će Šabac uskoro postati zdravstveni centar sastavljen iz dve organizacione jedinice, opšte bolnice i doma zdravlja, a sve pod direktnom nadležnošću države. Poverenik šabačkih naprednjaka, govoreći o ovoj izuzetnoj odluci koja će zdravstvenu politiku podići na viši nivo, kaže i to da je u prethodnom periodu primarna zdravstvena zaštita u Šapcu bila na veoma niskom nivou. To se najviše videlo, dodaje, u radu ambulanti, naročito na seoskom području. On je poručio svima koji trenutno rade u Šabačkom domu zdravlja da ne nasedaju na laži i pretnje trenutnih predstavnika lokalnih vlasti koji, kako je rekao, prete otkazima ukoliko zaposleni ne donesu sigurne glasove za Nebojšu Zelenovića i Sovranije Čonjagića. Ja ću vas podsjetiti, kad je to vaše pitanje, da je lokalna vlast u Šapcu, po čijom direktnom kontrolom do sada je bila primarna zdravstvena zaštita, dom zdravlja i sve ambulante na teritoriji grada, u svim svojim predizbornim ciklusima, ajde da uzmemo samo zadnji predizborni ciklus, odnosno zadnju kampanju za 2016. započela je nekoliko projekata koje je ubrzo potom prekinula. Iako su, znači, obećavali ljudima, započeli su projekte u toku kampanje, dobili su izbore, znači sve se ispunilo, oni su te projekte jednostavno prekinuli. Recimo projekat hitna pomoć na Volicu, zatim neodložna pomoć, odnosno takođe hitna pomoć u 5 punktova, i to u Jelenči, Varni, Lipolistu, Prnjavoru, Majoru, u Majoru su čak obećali bili i pedijatriju, a šta je od toga bilo? Ništa. Odmah čim je kampanja završena, sve je to spušteno i zaboravljeno. Vrhunac tog haosa je, recimo, zatvaranje i ambulante na Bajeru, u samom centru grada ambulanta je zatvorena. Zatim zatvaranje potpuno renoviranih i spremnih ambulanti u Beloj Reci, Petkovici, Duvaništu. Znači, prvo su renovirane ambulante dovedene zaista u jedno stanje, odlično stanje, a onda su jednostavno lekari više tamo ne pojavljuju. Neverovatan je jedan takav pristup, zaista moramo složiti da je neverovatan. Takođe u Prnjavoru, recimo, mesto koje je imao veliki broj stanovnika, rade samo dva lekara, a tamo su mnogo što šta obećali, po osnovu toga su dobili izbore u tom mestu. U nekim mestima, kao što je Orid i Gornja Vranjska, samo povremeno dolaze lekari, šta god to značilo povremeno. E, konačno je tome Vašuku došao kraj. Ovom odlukom verujte da će, znači, ozbiljno rukovodstvo, koje će uspostaviti sistem takav kakav je i na drugim mestima, u drugim gradovima, da ne moraju bolesni ljudi da pređu 30 km da bi došli do neke ambulante da prime terapiju. To je neverovatno, ali recimo ljudi iz Bukora, ako dobiju injekcije, moraju doći do Šarca da bi primili injekciju. To je, složite se, apsolutno nelogično. Ali takva je bila situacija. Ja bih za kraj samo poručio još nešto svima koji trenutno rade u ovim ustanovama, u domu zdravlja i u tim ambulantama, da li na određenom ili preko nekog drugog projekta lokalne samouprave, da ne nasedaju lažima i optužbama i klevetama koje na njih sad pritisku, koji na njih vrše ta rukovodstva u tim ustanovama, tražiti od njih da donese kapilarne glasove, sigurne glasove i tako dalje. Ne moraju to da rade, apsolutno ne moraju. Znači, svi oni koji žele svoj posao odgovorno da rade i koji to čine, biće prioritet u trajnom rešavanju njihovog radnog pravnog statusa, čim se uspostavi sistem kakav je Vlada Republike Srbije usvojila upravo na ovoj odluci. Nikom nije dozvoljeno da vrši bilo kakav pritisak na bilo koga. Ja ih pozivam, ako imaju takav problem i sada i u buduće i u kampanji, da se slobodno obrate u Srpsku naprednu stranku subotom ovde u prostorije. Svaku pomoć ćemo tim ljudima pružiti u svakom pogledu, svim koji trpe bilo kakav pritisak.